Pomože Bog, narode Boži, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Blagovesti na velika zvona na sve pravoslavnom kanalu Vidovdan. Evo, prošla su, tako reći, oba ova sveta meseca, decembar i januar, u kojima smo proslavili zaista divne, veličanstvene praznike, radovali se hrišćanskom radošću koja se neće uzeti od nas, trudili se, proslavili velike događaje iz Hristovog života, najpre njegovo slavno ovaploćenje, odnosno rođenje u Vitlejemu i bogojavljenje na reci Jordanu, i konačno završili sa jednom našom dubokom intimom, a to je praznik Svetoga Save Savidanom, gde smo saborno svi, a osobito mladi u našim školama, Srpska omladina, proslavili Svetoga Savu. Evo nas sada stupamo u jednu novu etapu ili period kalendarskog života. Uskoro će već iduće nedelje početi pripremne nedelje za Vaskrs, odnosno pre svega za časni post, nedelja mitara i fariseja, nedelja bludnog sina, mesopusna, siropusna i onda šest nedelja časnog posta i velika nedelja. Kažem, sad smo baš na razmeđu ta dva velika perioda u našem kalendaru. Moram da priznam da ovu emisiju danas meni lično u dubini duše senči jedno osjećanje tuge, jer osjećam kod vas, poštovani gledaoci, narode Boži, jednu vrstu zamora i sustalosti kada je u pitanju širenje reči Božije. Bojim se da li vi mene dobro razumete ili možda smatrate da sam se ja uključio u jednu galeriju youtubera, zatim ljudi koji se bave računarima, pa eto, ubija vreme tako što će snimati emisije na YouTube-u, pričati tako neke zabavne priče i trošiti sate i svoje i svoga naroda. O tome se ne radi. Ja imam već poprilično godina i nije mi ni do čega, nečega što je tome slično. Naprotiv, iako na izmaku, i što bi rekao, poslednjim dahom svojim odazivam se na poziv Gospodnji, ponovit ću još jedan put, poslednju njegovu zapovest kojom je zapečatio svoj iskupiteljski, spasiteljski podvig, uznoseći se sa gore, odnosno vaznoseći na vaznesenje, sa gore Maslinske, obratio se svojim učenicima rečima koje su pečat njegovog spasiteljskog podviga. Idite i naučite sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, držeći ih da čine sve što sam vam zapovedio. S druge strane, ono što mene obavezuje jeste i sveštenička zakletva. Slušali ste vi koji dolazite na liturgije i koji ste prisustovali svetoj tajni sveštenstva, odnosno rukopoloženja, da sveštenik polaže strašnu zakletvu da će učiti svoj narod reči Gospodnjoj i zakonu Gospodnje. A što je najstrašnije od svega, na kraju kaže: zaklenjem se živim Bogom da sve ovo što sam rekao tako doživljavam u svome umu i na završetku zakletve celi vam sveto evanđelje i krst spasitelja moga Isusa Hrista kao pečat istinitosti reči koju sam izgovorio. Dakle, večiti poziv i odziv i na Gospodnje reči i na ovu strašnu zapovest svešteničku mene obavezuje da svedočim i govorim reč Božju. To radim sa velikom odgovornošću, koliko znam i umem. Ne uobražavam uopšte, niti pomišljam da sam ja neki posebni izabrani propovednik, svedok reči, čudotvorac, ne. Onoliko koliko mi je Bog dara dao i koliko sam uspeo te talente koje sam dobio od Boga da umnožim u svom životu
ja ih delim sa svojim narodom. Pozivam, ozbiljno pripremam emisije, biram teme, duboko svestan da smo mi daleko od činjenice da smo mi hristijanizovan narod u dovoljnoj meri. Srpski narod je, pre bih rekao, jednim svojim prirodnim unutrašnjim osjećanjem blizak Bogu, tom širokom slovenskom dušom, a mi sveštenici, žalost, zbog sticaja raznih nesrećnih i nepovoljnih istorijskih okolnosti kroz celu istoriju, nismo uspeli u pravoj i dovoljnoj meri da svoj narod opravoslavimo, ohristovimo i da ga evangelizujemo, da ga naučimo pravoj veri. Naša vera je u stvari sinkretizam, odnosno mešavina, svega i svačega. Kažem, jednog dubokog intimnog osjećanja, prisustva jednog višeg bića u našim životima, koga mi zovemo Bog. Zatim, osjećamo da ovim svetom rukovodi i promišlja jedan savršeni um, univerzalni. Gajimo nadu i držimo tu nadu i veru da postoji večni život, Carstvo Božije, da ćemo se jednoga dana sresti sa svojim milim i dragim pokojnicima, ali sve to, kažem, više je jedno osjećanje spontanog unutrašnjeg doživljaja, slutnje i Božjega dara, a manje je to plod jednog istrajnog rada crkve Hristove pravoslavne od Svetog Save, koga smo sad proslavili do danas, koji je ponajviše, bez ikakve sumnje, zaorao tu duboku brazdu evanđelsku i poučio svoj narod i ostavio jedno veliko nasleđe vere i pouke svome narodu, do Svetog Vladike Nikolaja, koji je prvi posle Svetoga Save, koji je svojim velikim podvigom, pre svega svojim veličanstvenim pisanim delom, zatim svojim misionarskim radom sa narodnom hrišćanskom, pravoslavnom narodnom hrišćanskom zajednicom, odnosno bogomoljačkim pokretom, koliko toliko nadoknadio tamu vekova koje je prohujalo Svetog Save do danas i svoj narod priveo Hristu i objasnio mu šta je to Sveto Evanđelje, šta ono uči, kakve su njegove poruke, šta to znači biti pravi hrišćani, šta znači pripadati crkvi, kakav treba odnos da bude prema svojoj crkvi. To je bio jedan veliki zamah, međutim, došlo je vreme 45. godine jedne strašne tsunami ateizacije, da smo mi izgubili raboš, što bi rekao naš narod, kompas i orijentir u crkvenom i hrišćanskom životu, i mi danas praktično više po jednom spontanom osjećanju tako funkcionišemo kao vernici, a manje kao oni koji su naučeni u veri, koji su ispunili onu reč Gospodnju, idite i naučite sve narode. Ova knjiga koja je ovdje ispred mene, evo je sada u mojim rukama, Novi Zavet. Dakle, knjiga večnog života. To je, dakle, Novi Zavet Gospoda Isusa Hrista, gde je njegovo sveto evanđelje, gde su poslanice svetih apostola, gde su saborne poslanice svetih apostola, dela apostolska u prvom redu, zatim Otkrovenje Jovanovo, je sve soli duhovnog života svakoga hrišćanina. Nažalost, prvo sam ubeđen da veliki deo srpskih, najveći neuporedivo domova srpskih, nema ovu knjigu. Drugo, ne ume da je čita, dovoljno ne razume. Zašto to mislim? Mislim s toga što vidim, recimo, na društvenim mrežama, komentarima, kako sa jednom lakoćom, neodgovornošću, bahatošću se bacamo kamenom na svoju crkvu, na svoju veru.
pritom uzimajući sebi pravo da mi budemo kriterijum i sudija o svemu i o božanskim dubokim tajnama vere, dubokim tajnama Svete Trojice, dubokim tajnama crkve. Crkva je Hristos produžen u vekove. Nije crkva nekakva organizacija, institucija, mesna zajednica ili preduzeće ili partija ili neka marketinška agencija. Ponavljam, ovde gde ja sada sedim i bacam pogled, vide se tako reći kupole Svetoćelijskog manastira u kome se podizavao, pisao i učio nas Sveti Ava Justin Ćelijski, rekao je, crkva je Hristos produžen u vekove. Gospodine hrišćanine, dakle ne obraćam ti se sada sa brate, jer to nismo. Kada se baciš kamenom na crkvu, bacio si se kamenom na Hrista. Gledaj da ga ne pogodiš u glavu, pa pokušaj bar neka da ga pogodiš u nogu, manje će ga boleti. Nemojte se olako bacati kamenom, da ne kažem nešto teže, za čim se sve, gospodine hrišćanine, bacaš na svoju crkvu, a pritom ličiš onoga čoveka, budući da pripadaš, dakle, hrišćanskom narodu, koji kada pljune u nebesa, iznad sebe pljuvačka mu se vraća i pada u njegove oči. Ti u stvari pljuješ samoga sebe i pljuješ svoj narod. Imaj to na umu. Kažem, evo, ja u ovim godinama govorim ovo prepun iskustva života u crkvi. Apelovao sam, molio, pravio planove, trudimo se svako danonoćno, bukvalno, da pripremimo što bolje emisije, da što više približimo reč Božiju i Boga ljudima, ikonu Boga živu. Pozivao vas da pomognete u tom misionarskom poslu. Vi ste sveštenstvo. Apostol Pavle u svojoj poslanici kaže, vi ste narodu, vi ste carsko sveštenstvo, rod izabrani, narod Božji. U istoj meri, kao što je meni naloženo da širim reč Božju, to Gospod očekuje od svakoga hrišćanina, od svakoga koji je kršten u ime Oca i Sina i Svetoga Duha i koji se ovako krsti ovim krsnim pečatom. Nažalost, ja vidim jednu veliku, rekoh, sustalost i zamor, bezvoljnost, lako ćemo, nema veze, ajde šta ovaj sad priča, ko zna zbog čega on to govori, iako smo, dakle, niti tražimo, ni PayPal neki, niti tražimo pomoć da nam pomognete, ne znam, imamo i troškove, imamo, znači, obaveze, vreme utrošeno, ništa od vas ne tražimo. Naprotiv, obećali smo nagrade na okruglim brojevima pratilaca na našem kanalu i to veoma dragocene komplete knjige Isidore Sekulić, Jovana Dučića, Janka Veselinovića, monografiju Vladike Nikolaja, knjigu o Patrijarhu Pavlu. Dakle, ništa ne tražimo, naprotiv, nudimo i podstičemo i dižemo krila vama da nam pomognete da širimo reč Božju narodu koji je duboko pao i moralno i duhovno. Ako vam to niko do sada nije dojavio, onda je to moja zaista velika nesreća da čujete od mene. Mi smo duboko posrnuli narod u duhovnom i u moralnom pogledu. U svakom pogledu, dakle. Dovoljno je da samo pogledate naš javni život, naše medije. Dovoljno je da pogledate prenose pojedinih događaja. Ja neću da imenujem sada, niti hoću da ulazim u to blato. Dakle, to je najbolje svedočanstvo na kom stepenu se nalazi naše moralno i duhovno stanje. Vidim u komentarima vi izražavate zahvalnost i moram priznati da zbilja emisije na kanalu Vidovdan imaju neuporedivo najviše komentara pozitivnih, nijedan tako reći negativan, osim nekih satanističkih, udbaških. Udba nikada naravno ne spava i nikada joj crkva neće biti mila i draga. Ona je za nju kontradikcio i nadjekto. Dakle, suprotno sama po sebi. Dakle,
Međutim, vidite u ovoj knjizi, dakle, toj večnoj knjizi života, u njoj je rečeno sve. I da ne bi ja improvizovao da pomišljate da ja izmišljam ili tako slažem i nameštam reči, evo recimo 15. glava Matejeva Evanđelja. Gospod Hristos, osjetiš i upravo ovo što ja sada osjećam. Narod je išao za njim, klicao mu, Osana, živeo, ti si sin, ti si car Izrailjev, sin Boži, tako redom. A on videši opet jednu vrstu licemerja svemu tome, u 15. glavi 8. stiku kaže: ovaj narod približava mi se ustima svojim i usnama me poštuje, a srce im je daleko od mene. Ako nekoga poštujete, izražavate poštovanje, onda je red i da ga nešto poslušate i da ga sledite. Dakle, ja molim, vidite, sad nas na kanalu ima negde blizu 24.000. Kada bi svako od nas samo jednoga čoveka našao, pa da li je moguće da nemamo jednog čoveka da ubedimo, da mu kažemo: ej, brate, ti si hrišćanin, kršten si, slaviš slavu, dobro bi bilo da se upoznaš malo sa svojom verom. Evo, šaljemo te emisije koje o tome govore, o slavi, o Božiću, o Vaskrsu, o brojnim temama. Da li možemo, da li toliko imamo autoriteta i ugleda u svojoj sredini, ili možda i nemamo? Možda smo takvog jednog moralnog kredibiliteta da nam niko ništa ne veruje i stvarno neće da nas posluša, ili jednostavno smatramo, ma to nije uopšte važno, šta je pop priča, zaludan, eto, našao se penziji, zaludan, ima i suvišak vremena i sada snima neke emisije i nama šalje. Ja to naravno ne radim zbog toga. Dakle, a našoj današnjoj emisiji sam dao naslov: ovo ne kazujte ni sebi ni svima, i čak ni samima sebi. Dakle, na šta to mislim? Šta je to što hrišćani ne treba da govore ni sebi ni drugim? Dakle, ni pred sobom čak. To je, dakle, jedna suština u životu naše vere, po čemu će nam jedino Gospod na kraju suditi. A to ćemo čuti sad uskoro, kad budemo čitali Evanđelje o strašnom sudu. Kaže Gospod: na kraju ću sabrati sve narode kao što se sabiraju stada. Ovce će stati sa desne strane, a jarad sa leve. I reći ću ovima sa desne strane: go bejah, oprostite, moram da pročitam to, da opet ne bi parafrazirao. Reći ću im: hodite blagosloveni oca moga, primite carstvo koje vam je pripremljeno od postanja sveta. Jer ogladneh i dadoste mi da jedem, ožedneh i napojiste me, stranac bejah i primiste me, nag bejah odanoste me, bolestan bejah i posetiste me, u tamnici bejah i dođoste mi. Samo, dakle, po delima svojim sudit će nam. A oni će ga pitati: kada te to vide smo gladna, žedna, bosa i tako redom? A on kaže: Gospod, zaista vam kažem, kad učiniste jednom od ove moje najmanje braće, meni učiniste. A kako mi to treba da činimo? Gospod je objasnio u svojoj slavnoj besedi na gori, u 6. glavi Matejeva Evanđelja. Evo ovaj divni Novi Zavet koji sam ja priredio svome narodu da bi mu bilo jasno sve kao beli dan. Pogledajte, sa jasnim naslovima, podnaslovima, da bi to se moglo pregledno i vizuelno videti, jer je narod nas naučio i navikao na jednu vrstu teksta kako se čita u novinama, knjigama i tako redno. I sada Gospod ovde govori o toj milostinji, kaže ovako: pazite da milostinju svoju ne činite pred ljudima da vas oni vide, inače plate nemate od oca svoga koji je na nebesima. Kada, dakle,
vi činite milostinju. Ne trubite pred sobom, kao što čine licemeri po sinagogama i po ulicama, da ih ljudi hvale. Zaista vam kažem, primili su platu svoju. A ti kad činiš milostinju, da ne zna levica tvoja šta čini desnica. Da bi milostinja tvoja bila u tajnosti i otac tvoj koji vidi tajno, uzvratit će tebi javno. Zato sam, dakle, naslovio ovu emisiju tako da o ovome, misleći na milostinju, ne treba govoriti nigde i nikome, pa čak i samome sebi. Dakle, da ne zna levica tvoja šta čini desnica. A to znači, nemoj se ponositi ni pred samim sobom, busati se u prsa, evo vidi kako sam ja dobar čovek, kao onaj farisej iz strašne priče koju ćemo iduću nedelju čitati u crkvama. Dao sam prilog, pomogao sam siromaha i tako redom. Čak bih rekao da i mi smo sveštenici u tome popustili, ja sam duboko protiv toga, ono da kažem, to deljenje tih gramata ordena Svetoga Save, osobito tajkunima, političarima i ličnostima iz javnog života, je do te mere odvratno, do te mere neprikladno, da ja lično prema tome osjećam duboko gađenje. I ne zbog toga što se to radi, nego zbog toga što ova knjiga večnog života je protiv toga. I sve ono protiv čega je ova knjiga, ja osjećam duboko gađenje. Da li je hrišćanske linije? Mislim da jeste. Zašto? Jer u ovoj knjizi, dakle, opet da je uzmemo ruku, kaže se: ne bacajte bisera pred svinje, jer će ga pogaziti nogama svojim. Ne dajte svetinje psima, jer će je pogaziti i vrativši se rastrgnuće vas. Svetinja se čuva i čuva se reč Božja napisana u ovoj knjizi. Zato na kraju ove emisije još jedan put hoću da zamolim, ako ima, ko ima duhovnog sluha, da se odazove na ove Hristove reči, ko ima oši da čuje, neka čuje, da zbilja pomognete u misionarskom delu, najpreče mogućem radu koji jedan hrišćanin može da uradi, to je da ispuni poslednju Hristovu zapovest: idite i naučite sve narode. Molim vas, dakle, da li je moguće da nemate jednog čoveka koga možete da porazgovarate sa njim, da mu kažete: brate, mi moramo da napredujemo kao narod, kao ljudi, i pojedinačno, i kolektivno, i porodično, kako god hoćete, uključi se da pomognemo. To je radio Sveti Vladika Nikolaj, to je radio Sveti Sava, obilazio sela, gradove, zaseoke, učio svoj narod. To je naša dužnost. Prihvatimo to breme na sebe, braćo i sestre. Nemojmo biti lenji. Nemojmo to, pa to će drugi neki uraditi. Sveti patrijarh Pavle je govorio, stalno poručivao: uradimo ono što stoji do nas u najvećoj mogućoj meri i snazi koliko možemo, a Bog će to podržati i nagraditi. Eto, ovim završavamo ovu misiju malo sa gorčinom. I da završim sa ovim. Ozbiljno razmišljam da li mi u stvari činimo uzaludan posao, da li vejemo tamo gde nismo sejali, da li radimo nešto što nemamo možda dara, možda ja ne umem dovoljno da iskažem ovo što želim da vam poručim, i možda je u stvari u meni problem. Pa, kad je već tako, ja ne bih želeo zbilja da budem smetnja svome narodu, niti reči Božjoj da se širi u mome narodu. Ozbiljno razmišljam da li ja ovo treba dalje da radim ili ne treba, jer očigledno ovo što ja govorim nema eha u srcima moga naroda. Dakle, približuju se narod moj jezikom svojim i usnama me poštuje, a srce je njegovo daleko od mene. Vredi razmisliti da li to ima smisla i da li možda, ako to uporno radim, ne protivim se možda zakonu Gospodnjem i reči njegove. O tome ćemo razmisliti, naravno, sa mojim timom koji ovo sve priprema.
pa ćemo doneti o tome konačnu odluku. Vama hvala. Ako ste dobro čuli šta sam govorio, znate šta vam je činiti, a ja prizivam blagoslov Boži da vam u tome pomogne, da vam otvori uši duhovnog sluga, da ovo dobro čujete i uma, da dobro razumete i da pomognete u delu Božijem. Amin.